Poštovani prijatelji, konačno da smo videli leđa onoj odvratnoj 2020. I znate šta? Ja sam ovu godinu lepo dočekala u pidžami, a srpsku naravno kod hrama, i onda kažem sebi, znaš šta, pa nećete vi meni da petljate. I odlučim da u ovoj godini malo živim u ambasadi, znam. Ali ambasada je u Srbiji, ambasada je na Vračaru. Naravno, jedan od ljudi koje je vanredno plemenit uopšte, ja ne razumem da neko je toliko imao duša i srca da je nosio obroke, pravo da vam kažem, ja bih volila bar dva da mi neko donosi, što je on radio za vreme COVID-a, naš uvaženi domaćin Mihajlo. E, iz ambasade se uključujem sa Vračara iz drugog ugla. E sad, još sam nešto zamislila. Da traješ 100 godina, na primjer, i to je velika stvar, a posebno da imaš neku pravu kopču kad je u pitanju radnički. Mladen Kecman, moj veliki prijatelj i naš uvaženi gost, i meni uvek drag gost. Dobro mi došao. Bolje vas našao, hvala svim gledalcima, veliki pozdrav. I jedna pozitivna energija koja me dočekala, jedna lepa priča gde smo se okupili u ovom restoranu. Jednostavno, odnosno, našli neke zajedničke teme i dodirne tačke sa vlasnikom ovog restorana i moram da pohvalim i da pozovem sve ljude iz okoline Vračara i dalje da dođu da posete ovaj predivan restoran koji zrači nekom posebnom energijom. Da vam kažem, dragi gledalci, vi znate da ne bi ova emisija bila toliko gledana, da ja sve ne iščeprkam. Dok se nisu uključile kamere, ja u civilu, znate, kao ništa, ništa. Dobrodošli, dobrodošli. A uvce, kao, znate, ono od biljke slonovo uvo. I slušam, kada Kecman pita Mihajla, aj sad ti treniraj kako je nekad bilo, zato i to smatraš da je normalno. Šta sam ja to slavnoj muvom čula? Pa kao što on je sebe, dobro čula. On sebe smatra da je to jedan regularan potez jednog normalnog čoveka, što u stvari u današnje vreme je sve drugačije. Tako isto smo mi dok smo bili mlađi, dok smo trenirali, mislili smo da su to neki normalni, regularni treninzi. Međutim, sada kad se osvrnete i pogledate kakvi su to treninzi bili u tom naše vreme, shvatate da smo mi i tada bili vanzemaljci, da nismo bili... Niste bili sa ove planete. Naravno, to su stvarno bili teški treninzi. I onda sada kada pokušate nešto tako u ovim godinama ili da kažem malo van forme, vidite u stvari da je to bilo stvarno nešto izuzetno. Isto tako i njegov potez ovaj koji je napravio. Veliki potez, pobednik, sad ću ja uzeti, on skriva tamo pobednika. On doživljava da je to neki regularan potez, ali ja mu kažem da je to jako, jako dobar i veliki potez. I shvatit će to možda tek njegova pokoljenja, njegovi unuci će sad tek shvatiti i dičiti se ono što im je otac ili deda uradio. Tako da ja želim da predupredim svih njih i da mu kažem jedno veliko hvala, jedno veliko bravo u ime svih Beograđana. Evo ga, dragi moj, tačno sam znala šta će sada da bude presek Beograde i onaj pobednik, a umeđu vremenu doneću ja i taj pobednik koji naš Mihajlo dobio. Ne sekirajte se. Konačno! Znate šta, dragi gledaoci, upravo što je Mladen Kecman rekao, neko ko jeste, ili što je moja baka govorila, ne možeš prestati ako jesi i biti ako nisi, malte ne ispalo kada je gostovo kod mene na 22. spratu Beograđanke kao da pričam o nekom trećem licu, a da on nije prisutan. Evo ga, taj pobednik posle pesme Beograde. Vratit ćemo naravno Mihajlu i njegovom objektu, deci i ostalima, nego Mladene da te pitam, kakav je sad osjećaj stvarno, budući da znam koliko si ti i tvoja porodica, tek vaši rezultati, kada neko kaže 100 godina? Pa znate šta, to je jedna jako lepa priča za mene i za moju porodicu tradicionalno, jer otac i ja smo preko 100 godina u Radničku. Znači, tata je preko 60 godina, a ja imam 44 godine, a pohodao sam na Strunjači u Radničkom, što znači kad saberemo to, preko 100 godina smo u Radničkom. Mogu da kažem da je to tradicija ne za ponos samo u regionu, nego i šire.
mnogo malo sportskih društava, sportskih kolektiva i bilo kakvih organizacija. Znaš ti šta je 100 godina da neko traje, živi 100 godina? Da traje 100 godina. Ali znate šta je tu još mnogo važnije? Šta? Važnije je kvalitet tih godina. Nije ni važno koliko vi poživite, koliko imate godina. Vrlo važno je kvalitet koji te godine nose. A Radnički, ne samo Rvački klub, nego kompletno sportsko društvo je, kroz svoju tradiciju je, pored svih ostalih kolektiva, i košarke, i rukometa, rvanja, boksa, karatea, džudoa, atletike, svih tih sportova, odbojke, koji su godinama ponosili slavu kroz staru Jugoslaviju, Evropu. Imamo, samo u rvanju imamo 10 medalja sa velikih svetskih takmičenja, evropskih, olimpijskih olimpijskih igara, svetskih prvenstava. A znaš što moram da pozdravim sa gledaocima? Budući, dragi moji, da se poznajemo zaista dugi niz godina i sarađujemo, ta jedna pravdoljubivost, kada si ti objašnjavao pred olimpijadu meni koliko ste vi osvojili medalja, to je prosto bilo toliko srčano. Koliko misliš sada, kao i divan roditelj i suprug, i naravno divan sin, da ta srčanost koju takođe ja posedujem mora da bude prisutna da bi nekom objasnio o čemu se radi? Pa znaš šta... Jesi se sećaš u kompariju? Kako da ne? Pa ja sam probio uši svima govoreći da rvanje... Pa da rvanje je najtrofejniji srpski olimpijski sport i to mora se shvati. Kada ukucate na internetu, rvanje izađe među nekoliko najtežih sportova i samim tim taj čin da je i najtrofejniji nekako kruniše vas sa dve duple krune. Što znači da, pored toga što nije lak, što je težak, znači da je stvarno se predano radimo. Pred nama je monografija 90 godina Rvačkog kluba, ali u pripremi, ovu godinu počinjemo i pripremu 100 godina Rvačkog kluba, zato što je rvanje 23. osnovano, 1923. godine, znači ove godine pripremamo 100-godišnjicu i Rvačkog kluba, iako je pored nas ovde i 100-godišnjica sportskog društva. A sve vreme stoji kao scenografija. Da, ja sam namerno otvorio da se vidi. A znaš što da te pitam nešto što gledaoce interesuje, budući da se gledamo širom sveta, a to jeste, koliko je otac sada, kad pogledaš iz drugog ugla, uticao da se ti baviš i zavoliš rvanje? Znate što, to je nekako neki čudan splet okolnosti. Mislim da je genetika koju sam nasledio od njega u stvari prevagnula. Možda on je na neki posev iz drugog ugla načina me usmeravao, baš tako se zove emisija. On je upravo tako ceo život i postupao prema svoj trojici sinova. Jedino sam ja ostao do kraja u sportu, ali i oni su se na neki način ostvarili. I upravo ta njegova energija i snaga koju je transformisao u nas je i doprinela da budemo uspešni sportisti i uspešni ljudi. Oni su uspešni više biznismeni. Ja sam uspeo sam da budem doktor nauka u sportu i da ostanem u sportu. Dragi moji, znate šta? Kako je lepo kada braća govore jednim drugim toliko afirmativno. Kaže, oni su uspešni biznismeni, a sigurno Mladen Kec je jedna uspešna duša od čoveka, prijatelja, saradnika, doktora u sportu. Sve će biti i muzički urednik. Jedna numera, pa lagano završamo razgovor. E sad, dragi moji, znate šta? Emisiju uvek znači emocija. Pre nego što su se uključile kamere, ovde se samo čuli, jao, što volim Jasnu Šekarić, što volim Saleta, ja sam se divila, treba i ostati dete u duši, uf. Međutim, ovo je brat bratu jedno 2 kila. Koliko ima ovo kilo? Boga mi, tim saradnika iz Sportskog saveza Beograda su radili, odličan posao su napravili. Sportski savez Beograda, ovo je teško baš. I na godišnicu 75 godina Sportskog saveza Beograda, gde sam ja potpredsednik, ali moram reći da su najveći teret i ozbiljnost toga, ceo projekat su generalni sekretar Nikola Penić i predsednik Sportskog saveza Beograda Dragan Tomašević izneli na svojim plećima i napravili su nešto što stvarno će ostati u istoriji. Oprosti, mala digresija, ovde nam je borovnica, a ovde nam je, šta je ovo? Evo, naš će uvažen kamerman, da nije opet pobednik tu. Upravo to. Kao i naš uvaženi domaći. Ali ja sam nekako lokal patriota i meni Beograd sve u životu. Pa i ja vidim Beograd. Beograd mi je stvarno, stoji u srcu, volim svaki deo naše države i moram da kažem da sigurno bez pomoći predsednika države, koji je za mene jedan jedini predsednik države. Ko je predsednik države? Naravno, Aleksandar Vučić, koji je pomogao naravno da isfinansiramo
i 100 godina Rvačkog kluba i tu naravno knjigu. Da nije on igrao šah možda sad pre neki dan kod vas? Igrao je sa Dudom Ivkovićem, tačno podržao je i moram da najavim jedan veliki projekat da se stara hala Radničkog napokon ove godine ruši, da se pravi tu jedan velelepni objekat u centru grada. Pošto uvek gledalci, pošto ovde nema cenzure kod mene, nema šminke, nema bajke, kako komentarišeš Duda Ivković koji je bio sa druge strane jedne političke partije i odjednom igra šah? Da li je korektno da i mi kao neprijatelji, ja sam partizanovac, sa zvezdom se pozdravim, bilo bi korektno. Mnogo, mnogo komentara je bilo u svim medijima i tako dalje. Da je Duda Ivković seo igrao šah sa predsjednikom države Aleksandrom. Po meni ja komentarišem da je naš predsjednik toliko veliki i širok čovjek da prevazilazi sve okvire neke malo građanštine ili bilo čega, tako da on pokazao svoju veličinu i pokazao da je spreman da ugosti, da pomogne svakom sportisti na svaki način bez obzira na političko opredeljenje i bilo kako. Pa to nije ni bilo političko takmičenje, ali tako? Slažem se, tako da jedino ne bi ulazio u interese i razloge Dušana Ivkovića koji je veliki sportista, ja ga kao takvog velikog sportskog radnika ga izuzetno poštujem, ali ne bi ulazio u njegove političko opredeljenje i njegovo razmišljenje, jer nisam razgovarao s njim da bi mogao da to opredelim, ali ono što sam sigurno zapazio je da finansiranje dolazi od strane države, da pravi potezi koji se vuku od strane države, od najvećeg vrha države. Ja sam dobila zahvalnice i hvala od strane vaše kluba Radnički. Ja znam kada ste bili bez struje, kada ste se borili kako je biti bez struje. Šta hoću mladene da kažem? Mi svi, kao i u domaćinstvu, živimo od, jel tako, platiš, imaš, uključeno, isključeno, i nemaš druge da bi deca bila motivisana. Ali tada kad smo bili u najvećim problemima, država je stala i pomogla i dala finansiranje i za vraćanje svih dugova i za funkcionisanje hale i za proslavu 100 godina. Ovde moram da stavim ovde ovako malo jednu branu. Jedna muzička numera, naravno znate da je muzički urednik moj gost, dinamično, naravno sportski i jak razgovor i lagano završen. E, poštovani prijatelji, vaša omiljena rubrika Gost voditelj, ja često imam tremu, kud ga pozvah prošli put, Etno domaćinstvo Jeftić, ja mislim čovjek sportista, on će nešto onako, light, kad udari puška, a nisam spremna bila, ali naravno, eto, kako se kaže, uvek se pobednik vraća ili poraženje na mesto zločina. Evo da se opet vratim na mesto pobede ili zločina. Naš dragi Kecman i za kraj rubrika Gost voditelj. Da te pitam sad nešto. Jo, nemoj, ček da ja... Ne, ajde ovako, nešto ćemo laganica da te pitam. Ono što me zanima... Kaže. U svo tvoje to životno iskustvo, uz obrazovanje, uz sve ono što si radila, znači imala si širok spektar od izbora za mis, od novinarstva, sporta, na koji način biraš goste, a da ti emisija bude tako uspešna? Recimo, ideja da dođeš danas kod nas u ambasadu na Vračar jeste baš to, 100 godina Radničkog, tvoja posvećenost, ljubav, to kad si mi spirao mozak, koliko ste dobili medalje na olimpijadi i tako dalje, uvek da neko ko je dobar sagovornik, pre svega dobar čovek, što ti jesi, i gde znamo da ćemo, što bi vi u sportu rekli, da cepamo brzo i da će ta energija da uđe u domove, i to 100%. Jedino to ne može da se daš. Ali imam još jedno pitanje, znači, ajde, okej, vezano za sport, sinonim za sport, za Radničke, okej, ali kako, pošto kad god sam gostao kod tebe, uvek su bili kvalitetni saradnici, sagovornici i ostali koji nisu iz sveta sporta, kako postavljaš te kriterijume i na koji način uvek uspeš da privučeš kao magnet u svoju emisiju kvalitetno tako ljudi? Pa znaš šta, ja u mojoj emisiji sam naziv govori iz drugog ugla. Meni stvarno da mi priča A1 je radio ovaj, A2 albuma taj,
To nikad nisam pozivala. Nikad nisam pozivala čarobnjaki, ne znam nije koga sve. Uglavnom volim ljude koji ne idu često negde i koji će baš da sednu ovde iz drugog ugla. I mislim da je to apsolutna tajna. Znači, jednostavno kad vidiš lika koji nije gostovao 7 godina nigde. E, to je meni taj, kao i kod vas u sportu, taj neki adrenalin, da ili on ili niko. Ja moram da pohvalim, jer sam naziv emisije Iz drugog ugla je ono što je mene privuklo i način na koji ti vodiš, znači, ne ove stereotipi koji se danas viđaju svakodnevno u nekim emisijama, i to je ono, iako ovo nije više pitanje, ovo je više konstatacija neka, želeo bi ti pružim energiju i snagu da nastaviš tako, i da ne posustaneš, jer sigurno ćeš imati 1000 razloga, prepreka, ali nemoj da se daš, jer ovo je nešto što pruža i nekim običnim, da kažemo, ljudima. Ali ono što je bitno, Mladene, dragi gledaoci, trenutno pričamo naš četvoro, budući da smo 2 blizanca, jeste da ja se naježim kada vidim da ljudi, nebitno, ne pominjem emisiju, uopšte me ne zanimaju, kada vi pozovete gosta, znate, i on se osjeća kao ova ikebana. Dakle, gost mora da govori, on mora da iznese svoje mišljenje, a mi da budemo onako mala jedna vezica kada ulazimo u tuđe domove. Upravo to jeste. To si ti i ova emisija koje pružaju mogućnost da se sa druge strane pogleda, da se kaže i da ono što možda ne bi moglo i ne bi bilo imalo gde ti omogućiš i sprovediš. I hvala ti na tome. Hvala tebi, ja tebi, porodici pre svega, radničkom, tvom radu, ti kao onako jedan sad ozbiljan doktor, da znate, dragi moj, nisam doktor, ono, COVID i tako dalje, da se u zdravlju gledamo i družimo još dugo, ali može? Hoćemo sigurno. Živ bio. Hvala ti. Živjeli. Poštovani gledalci, da ja nešto... Znate, ono kako kažu, da Bog da ti televizija čuvala tajnu, da pogledam ja šta će biti ove godine. Svi smo jedva čekali da dođe. E sad, osoba do mene, on dosta voli da govori, fenomenalan saradnik, moj dugogodišnji prijatelj, on je, nazdravlje, meni često govorio, iste si kod Dragana Trifić, kad mi se najavi. Najbolji naš astrolog, apsolutno, premijerno na Vračaru, u restoranu Ambasada, Dušan Veličković, dobro mi došao. Bolje te našao. Šta, ovde krijem, šta će biti? Ceco, nešto kriješ tu, ne znam, ti si sva misteriozna. Krijem i ja, znaš, ali dobar deo tih mojih tajni podelim sa širokom publikom. Šta ću ja zbog toga, zbog njih i volim da čačkam po tajnama da bi saznali kako da se najbolje prilagodimo vremenu koje dolazi. E, mogu sad nešto da te pitam i moram da podsjetim gledalce. Ali u poverenju, molim. U poverenju da niko ne čuje. To je ono kao u realitu, kad kao daš ono priču. Nemoj molite, nismo daleko od toga. Daleko od toga, daleko i ova koncepcija emisije. Nego, sećam se zaista, dragi gledalci, kaže meni prošle godine Dušan Veličković, mrtav ozbilja na 22. spratu studija B, da će biti haos u Americi. Ja ga onako pogledam, a nikad ga čudno ne pogledam, znam da su mi otac i majka Vodolija, da sam rodila sina Vodoliju, samo kaže, čekaj, era Vodolija 2021. Da li je to tačno? Pa, vidim. Jesi sećaš tog razloga? Igra mečka. Pa naravno da se sećam, ja sam mnoge stvari ne predvideo, nego sve se dešava u skladu sa nekom kosmičkom operom, razumeš me, to su neke note, partiture koje su gore okačene kao zvezde. Sveti Vladika Nikolaj je rekao da je Bog okačio zvezde na nebu da budu putokaz moreplovcima, a svi smo mi moreplovci koji plove ka nekoj svojoj luci, ka nekom svom uzvišenom idealu i ka nekoj svojoj životnoj misiji. Odnosno, kao stvarenju svoje životne misije, a neka kruna toga je naša ta poslednja luka, to nam je onako kao neka penzija i priprema za lansiranje među zvezde. Tako da, zvezde nam pomažu da razumemo svet oko nas. E, znaš šta, koliko je pitanja stiglo? Ovde si gotov, ovde moram da te pitam. Ne gotov u smislu, nego gotov u smislu da je preko 100 pitanja, dragi moj, na istu temu.
Jaoj, malo nekad... Šta će biti Škorpije, šta će biti za ovo, šta će biti za ovo? Evo, sve je lepo rekao. Pa vidi. Znači, ja ne mogu da odgovorim. Ja kažem, pitaću Dušana, ja nikad, ja astrolog da sam, onda bi s time bavila, jel? Šta ćemo da pričamo, šta će kome biti? Nije bi rekao ovako da će ova godina biti mnogo bolja nego prošla. Da ljudi moraju da budu malo vedriji. Kao što smo te mi dočekali u ambasadi. Naravno da će, evo, godina je krenula, vidimo po broju zaraženih, po broju oni koji nisu preživjeli koronu, to pada sa nekih 60, evo sad je na 20, znači da tri puta je to sve smanjeno. A tu su sve slučajevi, pazite, koji su se zarazili prošle godine. I recidivi. Korona je opasna 5 meseci posle navodnog izlečenja. Korona će promeniti našu svest o bolestima. Ona ima jednu jako, jako duboku misiju. A možemo ovde da stanemo, pošto najbolje, najbolje, kada gledamo kao muzički šer, uvek je autor i voditelj prepusti ulogu muzičkog urednika svom gostu. Mislim, Dušan Veličković je definitivno zakucao Zdravka Čolića. Ne znam šta će sad, da li ostane da ti kažem nešto još ili čija je ono zvezda i tako dalje. I vraćamo se razgovor. Pusti, pusti modu. Ne, pusti, pusti modu. Evo, čujete. Dragi gledalci, moram da vam kažem, toliko je dobra energija, zaista. Mi ovde i naš Draško Ćimović, koji se ne vidi, on je sledeći gost, imam ja raznih tih svojih štekova, ali toliko mi je slatko bilo kada se Mihajlo toliko gromoglasno, on ima neki alt, osim što je dobar vajer, nasmejao kada je uvaženi Dušan Veličković rekao, nemam temperaturu, nastavi duva. Ne, htio sam da kažem našim dragim prijateljima da je ta korona prokleta promenila totalno našu koncepciju i shvatanje bolesti. Jer pazite, šta smo mi do pre 5 meseci, 4 meseca verovali, izmerimo temperaturu 36,6 i skačemo ko mali majmuni, sva frka, ne, ozdravio sam. I onda potrčimo 100 metara i neko padne mrtav, zato što nije gledao tamo te neke dedimere, neke parametre na koje nas je korona naterala, a to je pre svega da kontrolišemo tu krv i sve ostalo i da shvatimo da je to jedna jako podmukla bolest i da, moram da kažem, ja se bavim alternativnim vidom pomoći, lečenja. U kom smislu? E, moraš sad i to da kažeš. Savetodavnom, savetodavnom. E, i to moraš da kažeš. Ali kad neko kažeš zašto sam bolestan, ja kažem, pa uzrok ti je žučna kesa ili uzrok ti je ovo. Ja kažem, šta je uzrok? A on nekad se s lekarima tamo rveš i dobija terapiju. Da li naša poruka može da bude zaista da nikada, ja redovno, znači ne postoji emisija i pre korone kada nisam pominjala ljudima, nikako doktor Google, sigurno, znači ja ne bi ubrizgala hijaluron bez doktora, jer tu trebaš imati pripremu, kada se bodeš, šta radiš. Ja sam i jutros bio u domu zdravlja Vračar i nisam odmah došao na red, ne red, nego zbog ćerke sam išao da uzmem test na koronu, dete se prehladilo, ali mora test na koronu, u redu, negativan, ali je urađen. Nisu bili tamo, došli su za 15-20 minuta, neka varena pauza, ali ljudi imaju pravo. Oni su izginuli. Pošto ćemo lagano da završavamo, po meni jedna onako prava pesma za naše uvažene doktore. Mi smo ih uvek pozdravljali i pozdravljaćemo i zaista su heroji. Znate kad Bajaga kaže, pomozite mi doktore, tako vam vaše etike, oni svakako imaju visok stepen etike i lagano završavamo razgovor. A, moram da nešto tebe pitam, sad ćeš biti iznenađena. Kaže meni montažer sale, kaže, ček, je li ovo Dušan Veličković, jer ko jeste? Šta će ovo liko, Rocky V, Tiger, šta je ovo, preko, to je njegov sin. Mislim, jedna od boljih emisije, ali ja nikad ne spajam nešto što je nespojivo, gde sam i tebe pokazala zaista kao jednog ozbiljnog roditelja, kao čoveka, a najviše, dragi moji, ste voleli kad je on rekao, ja sam se vratio po tablete za pritisak i tada ste ga videli iz drugog ugla. Kako sad komentarišiš ovakve reakcije kada je prošla emisija bila i reprisa? Kako sam ja roditelj? Da. Rekao si nešto, kakav sam roditelj? Nisu videli ljudi da si ti tako dobar roditelj. Ne, ja sam normalno. Jel ti si rekao da se vraćaš po tablete za pritisak? Da, ali vidi, ja ni u čemu ne mislim da sam ja nešto dobar, ja samo sam normalan.
normalno je voleti svoju decu, normalno ih uvažavati. Vratiti se po tablete za pritisak. Normalno je vratiti se po tablete za pritisak, kako ti se često skače, tako da. Treba ga držati pod kontrolom, jer kad se otrne kontroli, ne pritisak, nego on ošteti srce. Razvuče ga, stovi, bude tanko 2 mm, onda nema leka. Hoću da kažem da sam ja samo normalan i radnik i roditelj, radim posao koji volim, Bogu hvala, milom i današnjim Svetom Jovanom, moje slavi. Tako da... Živi bili. Valjda zbog toga mi ljudi veruju, što se nikad ne trudim da natiram nekog da mi veruju. Kaže mi danas jedan čestitan i slavo i kaže, ti si bio dobar, kaže, tebi verujem, a u astrologiju... A što si bio dobar? Pa ne, kao, ti si... Što u prošlom vremenu? Bio i ostao dobar, kaže, tebi verujem, a astrologiji ne verujem. Ja kažem, pa nisam ja astrologija, imam i prezime, ja se bavim jednom disciplinom. Ali... Pošto, dragi moji, Laloš, da znate kako, znam vas kanda, ja sa štranda, da zapalim sveću na Svetog Jovana. Mislim da će ovo biti fenomenalna pesma za kraj. Đole Balašević. Dragi moji, kako kažu ovaj, bolje da se mi ne jedimo, što bi rekli Vojvođani, nego znate šta, ovaj toliko divan ambijent. Ja vidim, Dule je došao, Dušan naš Veličković, na brzinu da me ispoštuje. Kad gosti, nikad oterati. Hoćeš da ideš ti, Dušan? Još malo. Još malo, da. Jel ti se sviđa sad stvarno ovde? Ne, pa ovo je... Vidim, nikom se ne ide nekako. Ja moram da kažem da ti je ovo najbolji prostor i najbolji ambijent u kom sam ja do sada učestvovao. Kad su tvoje emisije opitali. Bilo je tu ovo, ono tamo, improvizacija pored Beograda, onako malo neka etno sela i tako dalje, ali ovo mi je onako... Svoj na svome. Ba ne, lepo. Jesi došao u papučicama, nisi imaš cipel. Nisam, došao sam u cipel. Dobro, ajde, da vam kažem, dragi moji, on ide, naravno, da ne zaboravimo, i ovo je naravno nacionalna frekvencija, ali ga zovu kao jutarnji program, vremensku prognozu i tako dalje, te mi on spočita malo dok se nije uključila kamera. Ja da spomenem, pošto nikad ne spomenem. E pa zato oni su tamo, a mi smo vamo. Spomeni, Dušane Veličkoviću, šta želiš? Ajde, pucaj. Aha, da, za dragi prijatelji, ako hoće da me prate, da me zaprati, da prate šta se dešava na nebu i da im da po koji savjet. Na mom Instagram profilu nalogu Dušan Donja Crta Veličković ili na Facebooku Dušan Veličković i to je to. Znači da ta dva medija sam ovako aktivan. Ne, ako ga pustim, on će da ponovi još 4 puta. Neću ponavljati, ne, pa ljudi znaju. Imaš za pravo rubrika Gost voditelj. Ne znam šta da te pitam, moj. Kad se odeš? Još ove godine. Jel može u toj? Jel dobro? Ovo je dobro. Al blizanac bik sam ja. A iduća je još bolja, 2022. To je još bolje. Znači, ako nećeš ove, onda iduće godine, ali zaozbiljno. Dragi moji, razmišljajte, da vam kažem nešto, kako god vi razmišljali, ja nisam srela osobu, bar da ne pročita ono. To me nervira, a Dušan Veličković najviše piše za dnevne novine, pa kao, tu šta piše za ovaj horoskop, za onaj. Za naš horoskop piše generalno da smo dobro raspoloženi, dobra energija i mislite o ovome. Ja moram da odim kući da razmislim, mislim, ipak ću sudati sledeće godine. Čitaj na odloženu. Hvala vam lepo na druženju i vidimo se za 7 dana.